Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. Kolegi Milanu Jovanoviću zapaljena je kuća. Uništeno je sve. A gospodinu Jovanoviću i njegovoj supruzi koji su bili u kući u tom trenutku nije bilo dozvoljeno da napuste objekat u plamenu tako što se pucalo ispred vrata iz vatrenog oružja. Zašto je došlo do pokušaja ubistva naše kolege? Ko je imao motiv da to uradi i čime je tako nešto mogao gospodin Jovanović da isprovocira, večeras govori novinar Žig Infa, upravo gospodin Milan Jovanović. Vreme je za razotkrivanje. Gospodine Jovanoviću, dobroveče, dobrodošli u razotkrivanje i ne mogu da kažem da mi je drago što ste baš ovim povodom gost televizije Naša, ali svakako je u interesu javnosti što ste ovde i hvala vam zbog toga. Molim, tu sam da pomognem da se utvrdi činjenično stanje, da iznesemo istinu na videlo, da znamo šta se radi trenutno u zemlji Srbiji, i šta se događa u lokalnim opštinama na teritoriji grada Beograda. Ne mogu da pričam i da govorim o ostalim opštinama, ali mogu da pričam na ovo svoje opštini na kojoj živim. I se tu bavim novinarskim istraživanjem i došao sam do dosta dokumentacije o kriminalnim radnjama koje se događaju na teritoriji opštine Grocka. Ajmo da krenemo od početka. Ja moram prvo da vas pitam kako ste vi, kako je vaša supruga. Ja sam bio i snimila je naša ekipa vašu kuću. To je zaista sada, nažalost, zgarište. Kako se vi sada osjećate? Gde ste trenutno smešteni s obzirom da nemate dom? Pa Milan Jovanović je sada trenutno beskućnik. Ja i supruga više nemam kuću. Ono sve što smo radili, što smo stvarali, nestalo je. Sve u plamenu za sat vremena. Ostalo je samo zgarište, tako da sada smo malo kod jednog komšije, kod druga. Ovo sve što vidite na meni, to su mi komšije poklonile da se obučem i puno i hvala. I mogu da se ujedno, kad sam već ovde, da se zahvalim i fondaciji Slavka Ćuruvije koji mi stvarno pomažu, da se malo povratim, da stane na sve noge i gospodinu Veljku Laliću i njemu se puno zahvaljujem jer je svoju nagradu poklonio meni. Da vidimo šta se zapravo desilo, odnosno kako je došlo do tog strašnog događaja. Vi ste inače bivši policajac, je li tako? I već duže vreme se bavite istraživačkim novinarstvom u svojoj opštini Grocka, odnosno Vrčin pripada, je li tako, opštini Grocka za one ljude koji nas van Beograda gledaju, pa to možda ne znaju. Da li ste pre nego što se ovo desilo imali bilo kakve naznake, pretnje, da li vas je neko zvao, upozoravao da bi tako nešto moglo da se desi zbog ovoga čime se bavite? Dolazili su kod mene građani, upozoravali me da smanjim to pisanje, da ne iznosim baš sve što saznam. Nisam puno na to obraćao pažnju. Jednog dana meni je kući došla su za sada dva NN lica, jer ne mogu da otkrijem njihov identitet, jer je postupak u toku, i upozorili su me da je gospodin Dragoljub Simonović, predsednik opštine Grocke, naručio moje ubistvo i ubistvo Željka Matorčića, urednika portala Žigifa. Ja sam odmah pod hitno obavestio Matorčevića. Od ovih NN lica dobio sam puno ime i prezime lica koja treba da izvrši tu likvidaciju i dobio sam fotografiju tog lica. To smo otišli odmah u stanicu milicije, podnali smo prijave koje je policija prosledila u tužilaštvo. Koliko se to dešava pre ovog događaja? To je se dešavalo sve prošle godine. Prošle godine. Prošle godine se to dešavalo. Bio sam dosta oprezan
jer sam očekivao da će da napad izvrše lično na mene, a ne na kuću, da me spale sa svim dokumentima i moju porodicu, da spale sa suprugom i sve. To nisam očekivao, da budem iskren. Kada je stigla ta prva opomena, rekli ste da ste to ozbiljno shvatili i da ste prijavili to policiji. Da li vas je policija u međuvremenu obaveštavala da se nešto dešava na otkrivanju? Da li su bila privedena ta lica, pošto ste vi imali dakle imena, prezimena, jasne podatke, ko vam preti? Ništa, nikakvu informaciju od policije nisam ja dobio, šta su preduzeli, dok je stigla istraga i šta se radi. Ništa nisam. Tako da stvarno ne znam šta je bilo, šta su oni uradili iz svoje nadležnosti. Interesao sam se za prijavu u drugo opštinsko javno tužilaštvo. Išao sam nekoliko puta, nikakvu informaciju nisam mogao da dobijem. Nikakvu informaciju sam mogao da dobijem. A zbog čega je pala sumnja na predsednika opštine Grocka, dakle Dragoljuba Simonovića, odnosno odakle tim licima koja su vas obavestila da je baš on neko ko je naručilac vaše likvidacije, da je to istina? Dakle, kako se došlo do toga da taj čovek stoji iza toga? Pa, došla su dva lica kod mene kući da me obaveste o tome. Jedno lice me lično poznavalo. I došlo je kod me kući, čeka Milane, Dragoljub Simonović naručio je tvoje ubistvo i Željka Matorčevića. Vodi računa, budi oprezan. Mene su angažovali da ja budem isto u toj grupi. Ja neću da učestvujem u tome i obaveštavam te da budeš oprezan. Evo ti ime i prezime tog lica koje treba da dođe da vas likvidira i evo vam fotografija tog lica. Ja sam to sve dostavio sudu. Ništa nije preduzeto. Pre toga, pre možda jedno dve godine, lično je pokušao da me ubije Dragoljub Simonović. Kada sam fotografisao, evo vidite, fotografisao sam ove železničke pragove, sa tim kamionom je dovezao kući te železničke pragove, koje je kao generalni direktor železnice pokrao. I to sam podnao prijavu stanici milicije Grocka. Kako kao generalni direktor železnice? On je radio, on je bio tada generalni direktor železnice. Pre nego što je postao predsjednik opštine Grocka. Pre nego što je postao predsjednik opštine Grocka. I tada ispred njegove kuće pokušao da mu ubije. Ima snimci, ima. Kako je pokušao da vas ubije? Zaleteo, dok sam sedeo u kolima, dok sam fotografisao, dok sam radio, on je izleteo iz svog dvorišta. Dokle ćeš više da pišeš o meni, da li si ti normalan, da li imaš pameti, razbiću ti glavu i da vidim da li uopšte u njoj imaš mozga, što to radiš. To su bile njegove reči. Pozvao sam policiju, policija je došla na licu mesta, skinuli su fleš, dali su, i policajac mi je tada rekao da imaju kompletan snimak događaja, ali da nemaju tonski zapis. Ali da se na snimku sve vidi kompletna radnja njegovog pokušaja, kako je pokušao da mu. Da li je nakon toga, dakle, vi ste tužili njega za pokušaj ubistva, je li tako? Podali ste krivičnu prijavu? Taj prvi, prijavio sam ga u policiju, da policija preduzme određene radnje, postupke i javni tužilac i svoje nadležnosti. Uopšte nisam znao šta je bilo dalje sa tim predmetom, ali sam ja zato kao novinar dobio prijavu da sam otišao kod njega neovlašćeno da prikupljam dobrovoljne priloge. Što je uopšte apsurdno. Ta je prijava odbačena, znate, samo da bi se prikrilo to što je on uradio, da je pokušao da mu bije. Da li ste u međuvremenu nakon toga imali neke pretnje dodatne, dakle, ili možda neki još kontakt sa predsjednikom opštine? Nikada. Nikada, samo su NN lica vrlo često prolazili pored moje kuće, fotografisali kuću, fotografisali mene, prolete sa džipovima, sa kolima, da bez tablica ili prekriju, zamažu, fotografisali, tako da... Jednom reči, bio sam pod nadzorom. Bili ste pod nadzorom, da. Dakle, sve... Onda smo posle toga pisali o krađama gospodina Simonovića. Evo ovdje imate
policijski izveštaj da je Dragoljub Simonović u svojoj porodičnoj kući krao struju, električnu energiju. Evo, izvolite, pogledajte. A kako je krao struju u svojoj kući? U svojoj kući tako što vršio potrošnju struje van brojila. Evo imate tu policijski zapisnik, znate, tako da nemamo tu. Ovo su prijave. Ovo su prijave koje su podnešene policiji za pokušaj, za naručeno ubistvo i izvršena je dopuna prijave za naručeno ubistvo. Ovo je 12.12.2017, dakle to je pre godinu dana. Da, pogledajte, imate dve. Jedna je dopuna, jedna je podnešena. Aha. 14.6.2017 i 12.12.2017. I nikakve reakcije nije bilo na ove prijave? Nikakve reakcije. Da li se to čudilo s obzirom da su to ipak vaše nekadašnje kolege, vi ste bili dakle policajac, da li ste očekivali da će policija malo drugačije reagovati i na neki način, da li zaštititi vas ili možda proveriti dodatno te informacije? Da, nešto kaže. U razgovoru sa kolegama policajcima dobio sam takvu informaciju da ne mogu ništa da urade dogod ga stranka ne pusti niz vodu. A drugo, policija više nema nikakvog ovlašćenja, sve je u rukama tužilaštva. Samo mogu da rade, da vode istražne radnje kako im se u tužilaštvu naredi. I oni kaže, mi to bi uradili. Pa kad policija nije mogla da izađe na lice mesta, da obezbedi vršenje krivičnog dela, razumete, gde su pokrađeni železnički pragovi, nisu smeli da izađe bez tužioca. Tužioc nije dao nalog da izađe. Naravno, policija je bez tužioca apsolutno nemoćna. Vezane ruke, policiji su vezane ruke. Mi imamo dosta odličnih operativaca policajaca. Njima samo treba dati odrešene ruke. Ja ne verujem da bi se koji predmet ostao nerešen. Ja ne verujem da bi. Jer to ima vrlo sposobni momaka za svoj posao koji obavljaju. Kada ste vi počeli da se bavite istraživačkim novinarstvom? Pa ima negdje preko 5 godina. Preko 5 godina. Zbog čega ste to krenuli? Pa video sam šta se događa na teritoriji opštine Grocka i vidim da urednik portala Žig Info da ima dosta problema oko skupljanja tih informacija i onda sam se ponudio da mu pomognem. Normalno, mi nemamo nikakva lična primanja to što radimo, nego čisto onako, kako bi rekao, za istinu, jer svim političarima treba stajati iza leđa. Jer mi smo njih birali da oni rade za građane, a ne građani da rade za njih. I rekao, Željko, od svog srca ću ti pomoći, imam dosta saradnika i ako ti treba neka informacija za nešto gde se šta događa, prvo da prikupimo materijalne dokaze, bez materijalnih dokaza ništa se objavljuje ne sme. I tako smo stalno radili. Da je bilo šta od ovih dokumenta netačno, ili da smo objavili bilo koju informaciju netačno, pa gospodin Simonović bi mene lično tužio za klevetu. Dakle, nikad vas nije tužio? Nikada me nije tužio, nikad, nikada. Evo ovdje imate, radnike komunalnog preduzeća, ja se izvinjavam, sve je u požaru nagorelo, ali možete da vidite. Vidite, pogledajte, čuvar groblja u Vrčinu, Petrović, gore vidi se, evo gore na vrhu zaokružen ovde, ima lični dohodak od 25.000. Da li je za vas logično čuvar groblja od 25.000 kupi celo komunalno preduzeće u Grockoj? I radionice pokretne i stabilne i da sve te mašine prebaci na plac gde se nalazu građevinske mašine firme Graditelj koje je vlasnik Dragoljub Simonović, a tu istu firmu vodi mu njegova ćerka. A firma je registrovana
u ulici Kraljice Natalije, to je bivša Ivana Milutinovića, 11A, na drugom spratu, stan broj 3. Da, sve se, dakle, sve postoje jasni podaci o tome. Evo, evo, izvolite, da je taj gospodin Petrović, evo, izvolite, na tenderu da je kupio, evo, zaokruženo imate, da je on na tenderu kupio sve te mašine. Dakle, gospodin Petrović je, još jednom da pojasnimo, čuvar groblja. Čuvar groblja. Koji je kupio... Cijelo, kompletno komunalno preduzeće u Grodskoj. U Grodskoj. Evo na tenderu, evo vidite, tu je na tenderu kupio. Da, postoji. Da, da, da. Jasan papir o tome. Da, da, da. Dakle, sve su ovo dokumenta, vi ste zaista doneli puno dokumentacije, nevjerovatno je zaista... Imam i kući nekoliko kilometra, pardon, nekoliko kilograma, znate. Imam i kući nekoliko kilograma, duše malo nagorelo, oštetilo se, ali može u istražni sudija, ako je zainteresovan, da... Pravo je čudo, zaista da je dokumentacija preživela, naši gledalci će imati priliku i da vide, dakle, kako sada izgleda vaša kuća. Snimili smo i unutrašnjost i spoljašnjost kuće i zaista je pravo zgarište tamo. Koji su to još, šta vi mislite lično, koji su to glavni podaci do kojih ste vi došli, koje ste objavljivali zajedno sa kolegom Matorčevićem na Žig Info, koji bi mogli da budu za vas problematični i da izazovu ovakvu reakciju? Već sam vam rekao, imamo, prvo počeli smo od gasifikacije teritorije opštine Grodska. Evo imate moment gasifikaciju, samo da nađem. To je ugovor... Evo, imate ugovor o gasifikaciji koji je sklopljen za gasifikaciju teritorija opštine Grodska. Evo, izvolite, pogledajte. Ugovor je sklopljen da gasifikacija mora da bude završena krajem 2014. godine. Evo, imate iznos ugovora 29.360.000 evra. Da, 29.360.000 evra po srednjem kursu Narodne banke. Da. Evo, izvolite, ozadi imate potpis Dragoljuba Simonovića. Dakle, toliko je koštala, da, tu je predsjednik opštine, tu je potpis Srbija Gasa i Millennium Team firme. Da. Dakle, toliko je koštala gasifikacija za opštinu Grodska. Da. Skoro 30 miliona evra. Gasifikacija nije urađena do današnjeg dana. Šta se desilo sa tim novcem, to neku utvrde istražni organi, jer to nije mogao da uzme sam Dragoljub Simonović. No, nije mogao da uzme sam. A da li su se, kao što kažete, istražni organi bavili ovim stvarima? Podao sam dve krivične prijave drugom opštinskom tužilaštvu. Za jednu prijavu nisam dobio nikakav odgovor. Šta se događa sa prijavama? Jako su bili dužni mi odgovore. Da li je prijava odbačena ili je prijava u obradi da se radi? Ništa dobio nisam. Dobio sam samo to, jednu informaciju u razgovoru sa nekim tužiocima tam, da su nemoćni dogod ga stranka ne pusti niz vodu. Tako su vam konkretno rekli? Konkretno tako. O svemu tome što se događalo na teritoriji opštine Grodske, dva puta sam obavestio, evo imate ovdje sve dokumentaciju, obavestio sam dva puta gospodina Vučića kao premijera. Jedan puta sam ga obavestio kao predsjednika. Evo, izvolite. Pisali ste mu pismo? Da, evo, kompletno. Evo, sad ću vam pokazati. Evo, ovdje je Branko Ružić dobio kompletno za lokalnu samoupravu. Agencija za borbu protiv korupcije. Evo, izvolite. Pogledajte. Ovo je 10.8.2018. Evo, sve isti datum. Evo, za korupciju. Dakle, ovo ste pisali Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave. Naslovljeno je na ministra gospodina Branka Ružića. Da li vam je odatle stigao nekakav odgovor? Jeste, da nije nadležan. Da nije nadležan ministarstvo. Jer teritorija opštine Grodska ne pripada njegove nadležnosti. Ona pripada gradu Beogradu i on nema prava da vrši tu kontrolu. Da li ste onda kontaktirali grad Beograd? Nadležne službe? Ne, nisam.
Evo, ovo sam pisao odeljenju za organizovani kriminal. Ovo je dostavljeno ministarki pravde, gospođi Neli Kuburović, svojte. Ovo je dostavljeno opštinskom javnom pravobraniocu, gospođi Jasa. Dakle, vi ste svu ovu dokumentaciju na sve ove adrese slali. Ovo je premijerki Ani. Ani Brnabić. Izvolite. A ovo je gospodinu predsjedniku Vučiću, lično. I dakle, od svih ovih dopisa koje ste poslali, jedinu informaciju ste dobili od ministra Ružića da njegovo ministarstvo nije nadležno. Od ministra Ružića dobio sam informaciju. Od ministra Ružića dobio sam od ministarke pravde informaciju. Šta vam je ministarka pravde? Da će podhitno da interveniše, da vidi šta je se dogodilo sa tim predmetom. I onda mi se javili iz višeg suda da je sa drugog osnovnog suda svi predmeti da su prebačeni na viši sud. E ovdje možete da vidite da ovo nije, ove prijave nije pisao samo Milan Jovanović, ja lično. Evo, izvolite, ovo su prijave, potpisi 50 građana. 50 građana na teritoriji opštine Groska. Tu su potpisi 50 građana na sve to što se... Evo, imate moj potpis, Željka Matorčevića i gospodina inspektora Srećka Vasića. Kada već pominjete gospodina Matorčevića, pojavila se informacija u svim ovim danima kada ste vi ovo proživljavali, da i on imao niz neprijatnosti, da je čak pretučen. Kada se to desilo? Pre dva meseca gospodin Matorčević je, njega su sreli u Leštanima i onda su ga napali, tu nanali mu teške telesne povrede. Da li su išli na ubistvo ili ne znam, ali kada su naišla vozila sa farovima i osvetlili ih, oni su pobegli. Ali gospodin Matorčević je zadobio teške telesne povrede, bio je u bolnici i ja sam i tada postao još oprezniji, sam očekivao će izvršiti napadi na mene, ali da budem iskren, nisam očekivao da će da mi zapale kuće, da me zapale sa sve kuće, to nisam očekivao. Šta se te, dakle, kobne noći desilo, niste imali nikakvu najavu da bi do toga mogla da dođe, vi i supruga ste otišli na spavanje. Kako ste uopšte uspeli da primetite da je kuća u plamenu? Moja supruga čula lovljambu stakla na garaži. Da? I onda je probudila se, ustala i pogledala sa terase. I u tom trenutku u garaži je vidjela ogroman plamen i dva lica kako beže niz ulicu. Znate. I onda brzo sletela dole, razumijem, da probudi mene, da izađe Milane, gori nam kuća, da izađemo dole. Ja sam jedva izašao, više me onda, i sam već od dima bio šamuć, izašao dole, onda smo me vezili u hitnu pomoć, u Vrčin. Vi ste inače astmatičar, dakle, sam dim je mogao da vam nanese mnogo veću štetu nego nekom ko nema tu vrstu problema. Da budem iskren, meni je čudno da sam uopšte ostao živ. I odatle su me pod hitno prebacili u gradsku bolnicu i tu se me sa kiseonikom i sa infuzijama povratili. Imao sam velike količine gareži u plućima, u disanju u gareži. Jedva sam to izbacio nekako. Da li je istina da su se, dakle, čuli pucnji ispred vrata i mislite li da je namera bila da se ne dozvoli da vi izađete iz kuće? Čuli su se pucnji i koliko sam upoznat, da je policija našla neke čaure ispred vrata. Sad, šta je, o čemu se radi, koje čaure, šta, kako, nisam upoznat. Da li mislite da je možda ideja bila da ispadne da ste prosto nastradali u plamenu, da nije bilo nikakvog podmetnutog požara? Pa verovatno nisu očekivali da će ih snimiti kamera. I onda bi tu išla priča da je došlo do samozapaljenja vozila, vozilo se zapalilo i onda obuhvatilo kuću i izgorelo. Nego sva sreća što sa komšije kuće kamera je snimila dva lica kako koktele ubacuju u garažu.
Dakle, jasno se vidi šta se dešava. Koja je namera, šta je, sve se jasno. Mi naravno nećemo ulaziti u bilo kakvu podelu informacije javnosti dok policija radi svoj deo posla. Vi ste rekli da imate poverenja u policiju jer su to vaše kolege i da su vas oni obavestili o tome da će rešiti taj slučaj. Ja imam puno poverenje u policiju. Naša policija je vrlo sposobna. Samo našoj policiji treba dati odrešene ruke. Ili oni sada sve ovo što radi, ako dobije naređenje iz vrha da stanu sa istragom, oni će stati. Jer oni su nemoćni. Ja se nadam da do toga neće da dođe. Također ste mi rekli da mnogo toga može da se vidi. Prvo, postoje kamere preko puta vaše kuće na kući vašeg komšije. Dok smo dolazili ovamo, rekli ste mi kroz Vrčinu u 3-4 ujutru prođe jedan ili dva automobila, a svaka druga, treća kuća ima kamere. Ma, to je gluvo doba u Vrčinu. Da li prođe 2-3 vozila u to doba, neki put zna prođe po sat vremena, ne prođe ni ovo vozilo. Znate. To je periferija grada Beograda, tu nema noćnog života u Vrčinu, pa da bi omladina šetala, išla po kafićima, toga nema toliko. Tako da u to doba ja sam par puta bio prisiljen da dođe koji ima, da prođete ceo Vrčin, nemoj sretnete jedno vozilo uopšte. Da. Nemoj sretnete jedno vozilo. I dakle, ti ljudi koji su bacili molotovljeve koktele i otišli su verovatno ne samo sa kamera preko puta vaše kuće, nego još na nekoliko mesta snimljeni. Pa sigurno, sigurno snimljeni su, ko zna koliko ih je kamera kroz Vrčin snimila. Znači, meni bi bilo pravo čudo da ih ne nađu. Pravo čudo bi bilo da ne nađu. Jedinako neko ne zaustavi istragu. Policija je također razgovarala i sa svedocima, je li tako? Privela je ljude koji su bili svedoci i koji su bili na poligrafskom ispitivanju, je li tako? Da, da, da. Koliko svedoci mi sami pričaju, da su sve moje navode potvrdili, da je to tako bilo, da su rekli istinu. Tako da ja očekujem lično, ja lično očekujem da će to policija da reši. Sada samo se onda postavlja pitanje, ukoliko policija dođe do tih ljudi koji su vam zapalili kuću, da li vi mislite recimo da se može dovesti u vezu predsednik opštine Dragoljub Simonovića sa njima? To će policija da utvrdi. Ja sam samo iznao one činjenice i svoje saznanje do kojih sam ja došao. Sve one informacije koje imam, ja sam policiji dostavio. Imam još dosta toga i očekujem da ću sa policijom još da razgovaram. Spreman sam da idem i na poligraf sa Dragoljubom Simonovićem. Spreman sam tamo, nema problema. Za sve laži koje ja izgovorim, spreman sam da krivično odgovaram. Ali kao što vidite, za svaku reč koja je napisana, da postoje materijalni dokaz. Za svaku reč. Ja nema šta da krijem. Ili bolje jednog čoveka koji je u pravu, ne okriviti, bolje 10 krivi pustiti. Tako je bilo, bar da sam radio. I strašno je bolno kad neko koji je u pravu vi ga okrivite. I onda bolje. Ali prvo, materijalni dokazi, ono što se kaže, što kaže naš glumac, naš Seri Šojić, Pantiću, papirić. Kad dođem papirić, do materijalnog dokaza, Željko, možemo, dobili smo dokumente i možemo da pišemo. Zašto bi ja sutra odgovarao na sudu za klevetu? Oni su baš male kazne. Ja to dobro znam, za klevetu nisu male kazne. Pa to neću sebi da dozvolim. To nemam ja da sredstvo da plaćam mi te kazne. Vi ste penzioner, dakle, nije vam baš zgodno. Nisam baš raspoložen da svu penziju uplaćujem za kazne da punim državni budžet, znate. I da to je, kad dođemo do dokaza, kad imamo sve u rukama, to napišemo. E sad, da li se nekom sviđa, ne sviđa, to je njihov problem. Nisam član ni jedne stranke, politikom se ne bavim.
Bavim se političarima koji nečasno rade. Jer političari treba da rade za narod, a ne narod da radi za političare. Drugo, informacija ima, ali sa tu informaciju treba doći do materijalnog dokaza, nego veliki je problem doći jer se ljudi boje da progovore. Da, svi koji su po partijskoj liniji uposleni na teritoriji opštine Grocka, da određenu svotu od svog ličnog dohotka moraju da plaćaju gospodinu Simonoviću. Da li taj novac ide gospodinu Simonoviću lično ili na račun stranke, to treba istražni organi da utvrde. I evo pogledajte, imate tu, to su ogromne svote, znate. Za nekog ko prima tako malu platu, 40.000 recimo dinara je ogromna novac. Prima 26.000 platu da uplati na donaciju 40.000. I mi ne bi ni došli do te informacije. Nego upravo ti ljudi zovu nas i počeli su da se žale. Zamislite, pa onom opsuju, da dao mi 40.000 i to iz kancelarije Srpske napredne stranke. Stoji gomila novca na stolu, sve po 5.000 upakovano i daju, pozovu s kancelarije, da mu 40.000, ide uplati u banku. Ja on u banku ode jadnik i mora da plaća proviziju, taj novac ono što uplaća iz svog džepa, na svoje plate. I onda je nastalo tu, ne bi ni došli do toga, do te informacije, onda je nastalo tu panika, znam, s tim ljudima koji te uplaćaju, nisu imali ljudi pare ni za doručak, nek mora da uplaćaju proviziju. Inače, gospodin Simonović se također obratio javnosti povodom ovoga što se desilo i on je rekao da on nema s tim nikakve veze, je li tako? Pa ja i ne očekujem da je došao, meni je lično Dragoljub Simonović da mi zapali kuću. I onda očekujem da on to radio. Ja očekujem da je preko nekih lica to naručeno. Izvinite, molim, zašto bi to došli baš kod Milana Jovanovića? Nemate nikakve druge probleme, nekog s kim u životu ste se zamerili, da ste dobili pretnje s neke druge strane? Ma nikad u životu. Ljudi me cene, poštuju, znaju ko sam, šta sam radio. Nikad u životu nikome ništa nešto, nažal, nisam učinio. Nikada ništa. Štike se nisam zamerio. Novac nikad u životu od nikoga nisam pozajmio. Bilo je situacija, bio sam u teškim finansijskim problemima. Ja i supruga smo trpeli, ali nismo pozajmljivali. Ali lako je pozajmiti, treba vratiti. I onda uvek smo bežali od toga da se to ne dogodi. I hvala Bogu. Gospodin Simonović je također jednom rekao da ste vi dolazili kod njega kući da tražite da vam se uvede kanalizacija, je li tako? Da li od toga su možda nastali problemi? Dakle, hoćete malo pojasniti ljudima šta se zapravo tad dešava? Pazite, ja kanalizaciju imam 25 godina. Sada je pre 2-3 godine vršena rekonstrukcija kanalizacije mreže. A objasnite vi meni, zašto bi ja išao kod Dragoljuba Simonovića da tražim da mi on da kanalizaciju, kad je onda u to vreme on bio generalni direktor železnice? Da li je vama logično da ja koji već imam kanalizaciju, idem kod generalnog direktora železnice da tražim da mi da on kanalizaciju? Zbog čega je on onda izašao u javnost sa takvom informacijom? Pa to bi trebali pitati njega. To bi trebali pitati njega. Ili očigledno. Drugo, još nešto moram da vam saopštim. Evo izvolite. Ovo je izjava inspektora komunalnog. Ovo je izjava komunalnog inspektora. Gde izjavljuje. Pošto da je dolazio kod mene kući da mi napiše prijavu da mi se fekalne i otpadne vode izlivaju na javnu površinu. I kad je čovjek došao kod mene, kaže, Milane, mi smo došli, kaže, kod vas, da vidimo
Pardon, gospodine Milane, mi smo došli po prijavi da se kod vas fekalni otpadne vodi izlivaju na javnu površinu. Nema problema, rekao bi, pogledajte pa mi samo recite. U šahta postoji na kolovozu, kanalizacija C uredno prikopčana šahtu, ljudi došli pogledaju, kaže, non stopam neko piše anonimne prijave. Ali ovoga puta, kaže, mi nismo došli po tim prijavama jer je nama sada Vladimir Teofilović, šef komunalne inspekcije, naredio da dođemo kod tebe, da ti sačinimo lažni zapisnik i da te što strože kaznimo. Evo, izvolite, inspektora, izjava inspektora Vasića. Pogledajte. Dakle, i to su vam potpuno otvoreno rekli. Da li bi recimo... To su ponovili, ja sam tužio opštinu i na sudu oni su sve to ponovili. Evo, za svedoke sam naveo sve komunalne inspektore, evo pogledajte ovdje, sve komunalne inspektore iz Grodske sam naveo za svedoke. I svi su izjavili da nikada kod mene nije bilo izlivanje fekalnih i otpadnih voda na javnu površinu. To je spisak svih svedoka i to se zove samo inspektor. Nisam komšije, nisam rodbi, ne inspektor. Jer nikada mi nije napisana nijedna prijava da je došlo izlivanja na javnu površinu, niti bi ja sebi to dozvolio. Kako možda dođe izlivanje na javnu površinu, kada je kanalizacija C iz moje stambenog objekta uredno prikopčana na kanalizaciju u šahtu. Dakle, ljudi su želeli da svedoče i to inspektori? I svi inspektori su posvedočili, rekli istinu da nikada nije bilo. Ali je došao je gospodin Teofilović Vladimir i rekao mi je šta si se to zamerio Simonoviću kad je naredio da ti se isekamo i sečemo vodu i kanalizaciju. I to su i uradili. Kad se to sve dešava, ovo je 18.11.2016. Dakle, pre dve godine je napisana... Dve godine Milan Jovanović bez vode i bez kanalizacije u stambenom objektu. Nego sva sreća što imam svoj izvor vode u dvorištu, znate, tako da sam nekako bezbolnije to preboleo. Kanalizacija mi još nije se vratila u prvobitno stanje. Postupak je završeno, čekam rešenje od suda, da mi se dostaje rešenje i očekujući će sud doneti pravednu odluku. Da li je gospodin Teofilović recimo želao da posvedoči o tome, pošto vas je već on lično i pitao šta ste se zamerili? Da, bome. I gospodin Simonović je po zanimanju gipsar. On je radio u urgentnom centru, pravio je gips za previjanje bolesnika. I učlanio se u Srpsku naprednu stranku, došao je u Grodsku i završio je industrijski menadžer. Da vam odmah kažem, za industrijski menadžer, da vam odmah kažem, u Grodskoj su svi nekakvi industrijski menadžeri. Znate, svi su industrijski menadžeri. Evo tu imam. To neko moderno zanimanje. Da, da, da. Svi su neki industrijski. I on je postavljen za šefa inspekcije. Šef inspekcije ne može da bude lice koje nema 5 godina radnog staža u inspekciji, da je vršio 5 godina inspekcijski nadzor. I mi smo to upravnoj inspekciji podneli prijavu i upravna inspekcija ga smeni sa mesta šefa inspekcije. Ali ga Simonović odmah postavi u veću, da bude tamo nešto veću. Što je radio veću, pojma ne. Ali to je poslušnik. Njegov poslušnik koja završava te prljave poslove. To sad govorite, dakle, o gospodinu Vladimiru Teofiloviću. Vladimiru Teofiloviću, da, da, da. Dakle, da li su onda, rekli ste, došli su da vam iseku kanalizaciju i vodu, je li tako? Izvinite, samo da završimo priču. Evo, izvolite. Univerzitet Unio, Nikola Tesla, odelenje Mladenovac i Grodska. Imate pravni fakultet, menadžeri, šta hoćete, spremite samo novac i nema problema. Ja sam tražio taj univerzitet u Grodskoj, nema ga. Tražio sam ga u Mladenovac i preko policije, išao preko kolega, da nađemo gdje. Nema ga ni na Livadi,
Ni na livadi ga nema nigde. Gospodin Simonović trdi da je završio ekonomski fakultet, 3 godine navodno završio u Banja Luci, a 1 godinu završio na tom univerzitetu. Ja sam i u Banja Luci proverio. Nigde u Banja Luci nije bio 3 godine na fakultetu. Odakle mu diploma? To on zna. Njegova supruga, gospođa Zorica, polukvalifikovana seljanka, okačila je motiku i ona industrijski menadžer. Savjetnica u opštini Grodskoj. Sin, glavni direktor za vađenje mina na teritoriji Srbije. Snaha je glavna za legalizaciju u Grodskoj. Prijatelj je glavni za obrazovanje. Prija je glavna za vodovod. Sinovac je glavni za smeće, đubretar, koji nije ni završio 8. razred, ali i on sa fakultetskim obrazovanjem, oko 200 evra kupio neke diplome, i on je već sada master, valjda, nemam pojma, a nije ni završio 8. razred, jer ima 8 jedinica. I počinje bombardovanje. I onda su prekinuli školske godine. I svima su te ocene, valjda, prepravili na dvojke, i bombe padaju, a Miloš Bugarčić trči ulicom i viče, živeo NATO pakt, živeo NATO pakt. Miloše, šta se to događa, šta ti je dete? Kože, čuti bre, čika Milena, nije počelo bombardovanje, nikada bi završio 8. razred, imam 8 kečeva. Kažite mi, pošto vam je rečeno jasno i glasno, jel, da teško možete da dobijete bilo kakav spor protiv predsjednika opštine Dragoljuba Simonovića, kako ste i sami rekli, dok ga stranka ne pusti ni s vodu. Zbog čega mislite, evo, puno imate dokumenata o njemu i njegovom, ajde ja kažemo, radu ili delu, zbog čega mislite da je on toliko bitan za Srpsku naprednu stranku, da evo sad i posle svega ovoga što smo videli, kako vam je to policija rekla, stranka neće da ga pusti niz vodu. Pa šta vi mislite, da li to Dragoljub Simonović sam može da radi na teritoriji opštine Vranjska? Pa ne može on 29 miliona i 360 hiljada evra da nestane tek tako. To kad je sklopljen ugovor sa firmom Milenijum, on je preko noći otvorio firmu i sa firmom Milenijum sklopio ugovor kao podizvođač radova. Otvorio je firmu DM. Nakon to, kad smo mi to otkrili, on je promenio naziv firme u Mobil gradnja. Mi to otkrimo. Sad se firma zove Graditelj. Firma Graditelj nalazi se u knjigi Zorki, već sam napomenuo, 11 sta, drugi sprat, tu mu firmu vodi ćerka. I taj stan, po našim papirima koje smo mi istraživali, taj stan on je kupio. Vilu ima na Srebrnom jezeru. Negde oko 500 kvadrata. Oko te njegove vile nalaze se vile svih opštinskih funkcionera. I taj deo na Srebrnom jezeru se zove Gročansko dedinje. Gročansko dedinje. Dakle, i Grocka ima svoje dedinje na Srebrnom jezeru. Na Srebrnom jezeru. U Maloj Ivanči Tašti napravi ogromnu kuću. Ogromnu kuću. To je sve u kamenu, kovano gvožđe, garažu 20 puta 8, još 2 manje garaže, ima kupio 2 vojna džipa za lov, jedan vojni džip prešao 0,0 km, jedan ovaj drugi je ima neku manju kilometražu, to služi za lov elita kad dođe da se ide u lov. Supruzi je kupio novu Toyotu, sinu je kupio novog džipa, njemu kupio novu Škodu. Čovek do juče, do pre 6 godina se grebo za cigarete. Žive u karauli pored pruge. Sad mu je kuća 1000 kvadrata. Sad mu je kuća... Odakle? Kako? Izvinite, kako? Kad tako kažete, deluje kao da govorite o nekom čoveku koji se 20-30 godina bavi nekim biznisom, a ne da je predsednik opštine jedne male opštine. Ma to su u pitanju milioni i milioni evra. Odakle mu to? Odakle, ja jedva čekam da ovaj zakon o poreklu imovine da se uspije. Ja jedva čekam to. Ja jedva to čekam. Evo, dokumentacija. Evo, iz tužilaštva Beograd, više javno tužilaštvo.
Izvolite. Ovo je, dakle, samo da kažemo gledalcima koji to ne vide, odnosno da bismo ubrzali, da bi ljudi sve mogli da vide, ovo je pritužba na rad drugog osnovnog javnog tužilaštva u Beogradu koju ste podneli Ministarstvu pravde Republike Srbije 5. septembra 2018. na rad drugog osnovnog javnog tužilaštva. Dakle, vi ste dali pritužbu na rad tužilaštva. Ja pišem krivične prijave, pišem odeljenju za organizovani kriminal, gde ne staju te prijave, nikome ne obaveštava šta se događa. Da li je vama to normalno? Da, da. Pa nekad je sud radio, izriče presude. Moli vas, presuda se donosi u ime naroda. Taj okrivljuje se za to i to. Ovo se sada donosi, presuda se donosi u ime, nisam, da ne bi, ja nemam pravo da pričam ni za jednu stranku, za mene u toj stranci ima do poštenih ljudi, ne želim da blatim celu stranku, već samo pojedince koje su u toj stranci. Pošto nam je ostalo još nekoliko minuta, zaista ste nam puno toga rekli, a verujem da bismo mogli da razgovaramo još pun sat. Nekoliko sati. Nekoliko sati, i ovom prilikom pozivam kolege iz drugih televizija da vas i medija da vas pozovu i imaćete šta da im kažete što se tiče policije i tužilaštva. Oni valjda bi trebalo da znaju šta treba da rade. Vi ste rekli da u policiju ne sumnjate i da njima verujete, ali da tu kod tužilaštva mislite da se stvari zaustavljaju. Moje pitanje za vas je, prvo da i to razjasnimo, sad neko ko gleda ovu emisiju može da se pita, pa dobro, možda je on nekad nešto radio sa tim predsednikom opštine, možda imaju neke neraščišćene račune. Da li imate bilo kakav problem iz prošlosti sa gospodinom Simonovićem? Nikad u životu. Nikad u životu. Jedino što sam ga učio da igra šah. Svoje vremena sam ga učio da igra šah. Nikad u životu. I kad je prvi put bio izabran za poslanika, učili smo ga kako da drži govor u Skupštini. Sedali smo u šahovskom klubu, to je jedna mala prostorica kod nekog pokojnog Šuleta, i onda smo ga tu vežbali, terali smo ga da vežba, ako se već ulazi u Skupštinu, da zna da se javi za reč, i tu smo ga i malo pravili. Duše pravili smo malo smrdnje na njegov račun, a smrdnje smo malo pravili. Ali eto. Niste imali nekakav ozbiljan konflikt s njim u bilo kom trenutku? Nikad u životu. Nikad u životu. I evo za kraj možete da mi kažete, ja naravno znam kakav je to, kakva je to želja kada neko želi da se bavi istraživačkim novinarstvom i koji je to poriv, ali vi ste zaista čovek već i u ozbiljnim godinama i zaslužili ste i penziju kao dobar policajac bez mrlje u karijeri. Šta vam recimo treba sad sve ovo da u ovim godinama dođete u situaciju da ste životno ugroženi? Pa da vam kažem nešto. Jednom policajac, celo života policajac, a drugo, kad sam video šta se događa, vama, novinarima, treba pomoć. I mi imamo dosta iskustva u tim istraživačkim radom. Mi smo celog života tragali za materijalnim dokazima, radili sa licima, već znate s kakvim licima policija radi. I onda imam dosta iskustva i želim i dalje ću da vama, mlađima, kolegama, ja sa sebe, ja nazivam kolegom, ako sam tek, ja sam, mislim, najmlađi kolega, tek 6 godina radim, ali želim da vam pomognem od sveg srca. I dalje ću raditi. I ako me budu sutra ubili, znajte, mogu da ubiju samo mene, a iza mene će ostati ovo što sam radio i što sam želeo da vam doprinesem, da saznate istinu. Kako očekujete da će se završiti cela ova situacija? Dakle, da li mislite da će biti prvo pronađeni oni koji su pokušali da vas ubiju, a i da će slučaj se do kraja rasvetliti, odnosno da ćemo znati ko je bio nalogodavac, jer teško da je neko usred noći, da su neka dva čoveka došla tek tako da vam zapale kuću. Da ih neko nije poslao. Da. Ja očekujem da će to policija da naći. Jer vidim da stvarno ozbiljno rade, i vrlo su sposobni, vrlo su sposobni, samo ako neko sa vrha ne naredi da stanu više. A ja sam ubeđen. I mogu da vam kažem još nešto, već kad ste pomenuli policiju. Juče i prekjuče sam bio dole u policiji,
I kada sam video u kojim uslovima naša policija radi, verujte, bilo mi je muka. Ja, kad sam otišao, bio sam u kancelariji gde sam ja radio. Kada sam ja otišao u policiju, taj inventar je bio tu. Sad kad sam došao posle 20 godina, još uvek je taj inventar u toj kancelariji. Kad sam video u kojim uslovima, bilo mi je teško. Bilo mi je teško. Ono, stvarno, tugu pogledati. Na onom fotelji, onim foteljama dole koje su... Ja sam sedao pre 20 godina, ponavljam, isto to stoji. Ništa promenjeno nije. Ništa. Hvala vam na ovom delu razgovora. Za kraj ćemo još jednom ponoviti, dakle, da je fondacija Slavko Ćuruvija pokazala spremnost da vam pomogne. Prema poslednjim informacijama koje smo imali do ovog snimanja, do sada je skupljeno negde oko 1 000 000 dinara. Pomenuli smo fenomenalnog kolegu Veljka Lalića iz Nedeljnika, koji se odrekao svoje nagrade od 2000 evra, koja će takođe biti pomoć vama. Pozivamo naravno i ostale kolege i sve one koji mogu da pomognu kolegi Jovanoviću. Pre svega pozivamo kolege novinare da stanemo svi na istu stranu, jer pitanje je čija kuća i čija glava sutra mogu biti u opasnosti, a pozivamo i sve one ljude koji su u mogućnosti da pomognu ovom sjajnom čoveku da se snađe bar za neko vreme, jer verujte, videli ste i sami snimke, ja lično sam tamo i bio, ta kuća je sada zgarište i čovek jednostavno sa suprugom nema gde da bude. Ovo je pravi trenutak da pokažemo da smo mi ipak narod koji u ovakvim situacijama pokazuje solidarnost i verujem da ćemo i sada tako reagovati i pomoći kolegi Milanu Jovanoviću. Želim vam puno uspeha, želim vam najpre dobro zdravlje i da što pre pregurate ovu situaciju. Za sam kraj još moram da vas pitam, kada ovo prođe, a proći će i vi ćete to očigledno, kada se vidi vaša želja i snaga, pregurati. Hoćete li nastaviti da se bavite ovim? Da, da. Nastavit ću, dogod budem, mogu da se krećem, nastavit ću. Želim vam svako dobro i puno vam hvala što ste bili gost Razotkrivanja i naše televizije. Hvala i vama što ste me pozvali, da iznesemo isto, da građani vide o čemu se radi, jer bitna je samo istina i istina je ništa više. Hvala vam. Ovo je naravno televizija istine. Naša Balkan TV će nastaviti to da bude. Ja posle ove priče nemam šta pametno da vam kažem, jasno vam je u kakvim vremenima i u kakvoj državi živimo, ali ona neće biti sigurno bolja ukoliko mi sami se ne potrudimo da od nje napravimo zdravo mesto za život svoj i pre svega život onih koji dolaze posle nas. Hvala vam što ste gledali Razotkrivanje, vidimo se i sledećeg četvrtka u 22. Prijetno.